Grdi otac sina zbog lenjosti i nezainteresovanosti. Kakvi ste vi današnji mladi, svi mora da vam se nacrta, da vam se da, da vam se pokaže. A moja generacija kakva je bila, niste ni da nam cipele obrišete. Ma šta kažeš? Ajde Čale, reci ko je izmislio struju? Kako ko je? Pa Nikola Tesla, normalno. Pa normalno, Nikola Tesla, a ne njegov Čale.